Dobar ja ti legends moji, danas se pojavila nova luda hakerka. Sjećate se da je bila prije, da nas je ganjala luda hakerka. Jenna se zvala, a sada ima Elizabeth. Još gora hakerka od Jenny. I ona u stvarnom životu krade i otima i nalazi ljude. Tako da legends, idemo u rat ultra mcije gaj kombo ako želite još da igram ovoga. Ok hakerka, come on. Explore Elizabeth Story se zove legendice. Brzo like za 3 dan. Like combo! Finish it. Palite like. Like i uglavnom idemo da vidimo ko je ona i zašto krade akaunte od djece. Krade im Robloxe. Krade im Robaxe. Sve im krade legendice. I onda i nađe na tičnoj adresi. Dođe po njih. Luda Elizabeth. I onda kaže. Našla sam vas. Našla. Ne. Ok, evo ga. Okej! Jesse Chain, škola je evo gotova i svi ste došli kod moju kuću nakon škole da se malo družimo. Chain, uvijek kad dođemo kod tebe ne prođe kako treba. Shut up, cera, igramo malo futbala. Jej, ide u cura, ultra namči. Gol! Cerix 1-0, šta imamo ovo? O, imamo lampu, wow. Ima Chain, super igralište kući, Chain. Zašto ti ne igraš? Postaćiš feci. Legendice, da li se vi bavite sportom? Pišite dole u komentare. Ako se ne bavite, morate se baviti sportom. Ja se bavim, naravno. Ok, prdeška, nije ono, kad sjedni sprne, nije. Ovo zvono izgleda. Ok. Yes, to je zvono. Chain, hajde idemo u tvoju kuću. A ne, ovo je škola, legendice, mi smo bili u školi. Ako to Chain ima kući, kako se zove onaj... Kako se zove, kući ima igralište. Kaže Chain, hajde djeco, pratite me moje kući. Evo ga, došli smo kod njegove kuće. Dobrodošli u moju kuću, dobrodošao, hvala Chain, vidim šta imaš za mene. Upravo smo igrali futbala, hajde da nešto jedemo. Ok, Chain, ja sam gladan, imaš nekog njam njam. Uđi ima veliku kuhinju, Chain, šta je ovo, prozor? Šta želite da jedete? Šta da, želim nešto puno, ne znam, nisam puno nešto gladan, ali mogu bi neki sandvič, sandvič neki malo zdraviji. Ne mora uvijek biti hamburger, pizza i tako. Izgleda su hot dogovi pobjedli. O ne, hot dog, najgori hot dog. Mislim, volim ja hot dog, ali najnezdraviji je. Dođite u kuhinju, ne pričajte puno. Ok, on idemo u kuhinju, idemo da jedemo hot dogi. Hot dogi, evo nas u kuhinji i da vidimo, imamo li još šta? Ok, sjedi ovdje, ja ću ovdje. Ok, I'm the boss, ajde jedite. Ok, hot dog. Da li da jedim ili da nećemo još, ne jedim se. Nisam toliko gladan, još ću kasnije, Chain, vidimo se. Da mi imaš, šta imaš u ovoj spavačoj sobi? Vidio ga, ide prije mene, bubre, jedno, dolazi vamo, ja ću... Oh, da vam da krenim, da dođem do spavače sobe, omena ima... Oh my god, šta je ovo? Vrijeme je za strašni horor film. Legendice, da li vi volite horore, spooky filmove? Ja volim, pišite koji vam je najstrašniji koji ste gledali dole u komentare, brzo. Izašao je novi film, Elizabeth. Oh my god, to je spooky horror film. Elizabeth, idemo da vidimo ko je u stvari Elizabeth i šta hoće ona od nas. Da vidimo, idemo za tri. Ja ću vidio prve redove da imam najbolji pregled šta se dešava sa Elizabeth. Ok, Elizabeth, 3, 2, 1, kombo. Palite like, legendice, sreću da vidimo ko je u stvari Elizabeth. Elizabeth. Ja, sam Elizabeth, oh my god, ona gleda kao crna babuška, bez kosi. Dobro, i baba nije kosi. Ja vam govorim prvog jula i kraja Robloxa. Od danas, sve ću banovat Robloxijane. Do zadnjeg. Ako mislite da je ovaj film... Šala! Daj da vam pokažem. Okej, ova se stvarno definitivno ne žali. Okej, izaberte svog prijatelja, okej. Lolo playero, okej, nemojte mene izabrat, ne želim da ja, nemojte mene izabrat! Pojdi hot dog, prije smrti možda umrijem. Okej, boja njam njam hot dog, okej. Kongdom češći sam lor, ti si bila izabrana da dobiješ budeš banana. Gdje ona? I'm sorry! Šta će se desi sa njom? Možda nije ništa loše, ne znam šta će biti. Oh my god, bilo! Uje, rasetala se! Ko je sljedeći? O ne. Ona je stvarna, vidiš, ona ubije nekog u svom svijetu, u filmu. Wow! Mislim da ti baba, mislim, Elizabeth! Mislim da ti,
Elizabeth, gori ti kosa! Oh my god, Elizabeth. Oh my god, ima velike mišiće, Elizabeth. Bježite od... Jane! Opet da si tvoj glupa kućas! Ti sad će mene da ganja. Mene ne smije da ganjaš, babuško, a? Luda hakerka, babuška me ne smije da idem udarat ću. Napravi se lud. Napravi se lud, Sera. Napravi se lud, vidiš, nešta ganjat. Ona, ili da Elizabeth hakerka ne ganja ako ste umorni, pospani i spavate. Okej, ja mislim da je tako to moj cilj, vidiš. Tako je, Sera. Sera ti u krevetu, okej. Oh my god, neko se raci tu, nije još okej. Ima jako malo helta. Pojdi neki hodog, ovo. O, bježte ljudi! Dolazi builderka... Ok, Elizabeth definitivno ganja ovog čovjeka jednog. Odlučila je Elizabeth da njega raceta. I'm sorry, buddy. Žrtvuj se za raju. I'm sorry. Odlučila ganja. O, mene ganja ludara. Mene ganja ludara. Oh my god. A, bježi, bježi. Pis, pis luda gori. Koja ste? Koja ste? Ok, luda baba builderka. Ok, gleda me nisam što ganja. Ona prestala ganja. Yes, nije mene. Koga sad ganja? Ja mislim da... Okej, okay, to je to. Ostoji živ, buddy. To je samo bilo malo da vas za početak igre. Ja. Ako želite da me nađete, pogledajte prvo u šumu i nađete prvi trag. Vidimo se uskoro. Vidimo se, babu, uskoro. Zašto bi mi tražili? Zašto bi istraživali? Znamo da ne treba istraživati. Ja ne znam uopšte šta se sad desilo. Luda baba koju gori glava i ganjala neke pokuće hoće da ih banuje. Ha, i ako je naše Robloxe. Ako nas ubije u igrici, ubije nas u Roblox i uzme nam akaunt sve. Elizabeth je stvarna. Da, rekla je da imamo u šumi neke dokaze o njoj. I tako to, idemo u šumu i da istražimo. Ne, nemojte ljudi, idemo u šumu da istražimo. Ne valja istraživati, zašto ne idemo kući? Eto vidiš, idem i dođem. Dobro, Elizabeth je rekla da nađemo prvu u šumi. Ajde, idemo da hodamo, nađemo prvi trag. Ali budite blizu mene. Ok, bježimo iza njega, viš da nije dobro. Viš da je mrak, možemo li upaliti ovu? Palite lampu, palite lampe ljudi. Kako je spooky? Oj, spooky je muzika neka u igrici, ne znam šta je ovo. Naka, ok, nije baš tako muzika, ali je... Kao da neko zavija, kao da kaki i neko u šumi. Pa mu tvrda stolica, pa ne može se pokaki kako treba. To se čuje. Okay, evo kuća neka. Je li ovo kuća od lude Elizabeth? Vidiš, ovdje je kuća ljudi. Možda je u njoj neki kao onaj trag. Da uđem unutra. Okay, ja ne bi unutra da ulazim nešto. Ja moram ući? Oh my god, moram ući. Zašto moram ući? Idemo da vidimo ima li neki trag. Ima ovdje knjiga naka njena. Ili možda ima... Šta ovo, šerpa? Vidiš, nije ni ugasla i gorče je kuća. Mogla je zapaliti kuću, nije ugasla šerpu. Ne šerpu, rernu. Ajde, traži se na dokaze. Okej, okay, tražim. Okej, okay, ovdje imaju veliki šrafi. Dobro, nema ništa specijalno izgleda. Možda na spratu. Ima na sprat da vidim. Okej, okay, nema ovdje, ima... Ništa nema ovdje. Eno ima nešto. Našli smo neki kao tekst. Nisam sama, kaže Elizabeth. Naš te prvi kaj je ovaj dokaz, čestitam. Sada ćete biti teleportal u moj svijet. Vidimo se tamo. O ne, ona će nas teleportovat sad u njen svijet, legendice. Gdje smo ovo mi? O ne, upali smo u zamku, legendice. Pogledajte na gore, pogledajte gore. Moramo se popet. Okej, okay, kako ću ja popet, vi koliko visoko, pa nisam nikad popet, pa nisam Spider-Man. Spider-Man se ovdje ne mogu popet. Mora bit neko dugme, ljudi. Okej, okay, hajmo, evo ga dugme. Našao sam nešto. Evo vidiš, našao sam dugme. Oh my god, neko se rase tu. I umro je ljud. Samo nas je troje legendica ostalo, da li još nas ima? Je li to tu? Wow! Vidi sad, zagonetke, ne smijemo pas dole, ako budemo pali, bit će... Okej, moramo da se penjemo. Imamo 35 sekundi. Jel nešto ide od ozdo? Nadam se nešto, da ne ide ništa od ozdo. Nego samo vremenski. Ide neki smrad ide od ozdo. Nema veze, popet ćemo se mi brzo. Ide neki smrad od ozdo, vidiš kao otrov. 17 sekundi, jel ima još puno? Nema. Command, jel, ok, će li stići? Ajde čovječe, trči, penj se, ja sam se popeo, yes. Gdje nam je drug ovaj? Ne, neće stići, brže, buddy! Come on, još 5! Neće stići, ne, trči, buddy! Ne!
Ene, čovjek, u! Čovjek, u! Na kraj! Samo nas je dvoje! Mislim ja sam ostao, valjda. Sam sam ostao! Ovo je bila blizu. Idemo da vidimo, prati me. Ne, samo sam ja ostao. Čekaj, nije, evo, ti. Kaže da je ovdje, ali nema ga. Ti, gdje si? Oh my god, ovdje ima još... O, ne, pogledaj ovdje. Ne, ja sam sam ostao. Zašto ja uvijek sam ostanem? Mora da ima kaj ovdje neki dokaz da imamo nešto. Ali želim... Pazi, ovdje mogu biti zamke neke. I don't trust this. I gdje imam dokaz, wow. Wow, dokaz na groblju. Eno nešto iza. Nadam se neće, eno ga dokaz, vidimo šta se ovdje, našao sam. Jel ovo? Evo ga. Našao sam, vidiš, našao sam drugi dokaz. Vrijeme je da za borbu. Našli se drugi dokaz, čestitam, pripremi se za borbu. Kako borbu, čovječe, ma ne. Gotovo, sad ćemo biti. Čekaj, koga se bijem? I zašto ja sam se bijem, to nije fair, nije se može biti. Naravno će biti. Da li mogu da se popnim gore nekako, da mene ganjaju budale? Možda možemo da se ne bijemo, ima neki način da se ne bijem. Ok, popio sam se gore. Oh my god, to su neki, ne znam šta, smrde. Ok, ja sam se popio gore. Moram ih rastaviti nekako, da, bolje je kad ih rastavim. Ako uspijem da ih rastavim, nešto će, ne znam, moram ih rastavih. To je to, da ih rastavim. Sad, od ozgo da mu skoči na glav, 3, 4, sad. Oh my god, on meni šu... Yes, ubio sam jednog. Oh my god, koliko mi uzeo. Da li imamo neku opciju da ga zaglavim, nešto, moram... 3, 4, ajde, prijem se sira. Ne! Ubiće me. Može li ga, come on. Dođu vam. Yes, vidio što sam na nula helpa, helta, ne mogu da, zavala bilo, da me još jednom fulio, bilo, Ok, sve smo bliže, idemo da istražimo i da nađemo Elizabeth, nemam helta ljudi, imam hot dog onaj, zašto nemam hot dog, da li se regenerišem vremenski možda, wow, super se regenerišem vremenski, evo ga njen opet ono nešto, imam ovdje, ovo je njen treći dokaz, imaš dva, izbora ispred. Izaberi pametno. Okej, čestitam, našao si... Okej, broj 3. Okej, imaju dvije rupe. O, ne. Šta sad da radim? Ako izaberem pogrešnu rupu, gotovo je. Biće... 20 sekundi imam. O, ne. O, ne. Da li mogu... Da istražim rupu? Čekaj. Ajmo lijevo. Yes, zabro sam dobru rupicu. Da sam u desnu bilo... Okej, wow. Samo mi ovo sad trebala lava. Okej, cera, preprem se. Opalite like, legendice, da pređemo glupu Elizabeth. Da ufatim zakosu onu ludu. Okej, ona je čelava, ne mogu ufat zakosu. Ali nema veze, zaglav. O ne, još se vigla. Nemam izbora nek da priđem na drugu stranu. Ako padnem u lavu, bit će... Tako da, legendice, podržavate me, jel tako? Naravno, opalite like. Da ovo pređem kako treba. Ok, ovo je sve teže, nije ovo jednostavno. Ovo se vigla, prebrzo. Prebrzo se vigla. I čak nekad iskoči ovo, vidiš, previsoko ode. Tako da moram da dobro pazim, da ne bilo... Ne, ajde, ovo je zadnja. Yes, prešao sam legendice, to je to, prešli smo sve. Čekaj, gdje mi je chain? Nije valjda sam sam ostao na kraju. Pali u lampicu, spuki je kad sam sam. Ali problem je zato što nemao helta, nas ona dofati još jednom i mi smo... Da li ćemo ostati do kraja? Da li je ovo zadnja zagonetka koja ima da dođemo do Elizabeth? Ja se nadam da jest. Okej, uspjeli smo. Hajde, idemo sad, šta sad treba da radim, ne znam. Okej, mislim da je Elizabeth tačno ispred ovdje, ispred ovog, kako se zove, ovoga cave-a. Pripremi se za borbu, wow. Pa kako da se pripremi za borbu, nemam helta, prnem Elizabeth, ja sam... Wow, džinovska ultranamčna, Elizabeth. Ok, ja sam rip. Ok, rip sam. Je li tako? Ok, znao sam usmrđena, ali Elizabeth. Luda babuška, samo što ne znam ja. Mislite da možete da spasite Roblox od mene?
E dobro ste se zeznuli. Okej, okay, Elizabeth, ja mogu, samo mi daj malo helpa. Jel mogu da kupim help? Upravo, mogu da kupim help. Najme. Imam, po 50 rovina. Nije ništa help. Ok, čekaj. Šta radi ovo? Oh, ne! Šta radi? Vata neki ove. Dobro, baca plavu, neku ne smijem da padim. Ona ima health, što još sad treba da radim? Fuk je, pasir, tjera izbjegava, šta god uradim? Ako još puli god sam, ne smije me nijedno upaliti. Komand, tjera, moram udarati možda sad. Ne. Izgleda da je moram udarati. Ovo je bilo blizu. Možda sad kad padne, sad trebam da idem udarati, možda. Sad. Da, jeste, vidiš, treba udarat svaku kada je. To je topali, je 5-6 puta i bježi. Sad trce u. Roman Cera, možeš ti to. Ostalo je malo. Jel, ostalo je malo. Nije, ne mogu udarat. Ovo je bilo blizu. Okej, okay, da li ću ubiti, imam još kako se zove, jer koliko još malo ima health, idem do kraja sad. Idem do kraja da ubijem ludu Elizabeth, dosta više neće ona nama krast i hakovat nam Roblox i uzmat Robux i dolazit u stvarni život. Umri, ludi, umri! Yes! Sad si tajni, nisi še tolka Elizabeth, a? Šta si tajni? Pobijeli ste, dobro. Naravno se pobije, naravno, brzo like. Ja ću sada prestati da hakujem, neću više, obećavam, sam me pusti da idem. Da te pustim pa da se opet vratiš, znamo mi, nikad te neću pustiti, luda ženo, idi nazad sad, sad ću u zatvor ideš. Hajde da vam ponudim nešto. Šta ti možeš nama ponuditi, ajde, slušamo, mislim ja slušam, ja sam svišta bil, rasjetal se. Slušamo, šta imaš ti nama da ponudiš, jel, a šutiš, okej, okay. Neš ništa, okej. Okay. Ako me pustite, ja ću odbanovat svima vrati Roblox akaunte koji sam ukrala. Slušaj, ne. Idemo i zauvijek za Rob, da nikad više nikome ne uzme Robloxe i nikom više ne hakuje i nikom više ništa zlobno ne uradi, ne prati, ne uzma slike i tako dalje. Nema, dobar pokušaj, ali ne možeš ti sa mnom tako, ovdje ćeš biti zauvijek zatvorena, doće policija po tebe. Nemoj, molim te! Ne, ideš u zatvor, hoćeš ti hakovat. Vidimo se, hakerice. Ćao, Elizabeth. Elizabeth. Yes! Čekaj, kako sam umro, čovječe, stani, nešto se... Jel me zezaš? Kako sam umro? Okej, okay, ne, ovo, ona je nas ubila, šta sam trebao nešto drugi kraj zabrati? Ovo, ne kontam, ništa ne kontam. Okej, okay, Elizabeth, vidimo se. Degince, to je to, vidimo se u sljedećem epizodu. Ako želite još pišite komentare, zapratite me na Instagram, Cerix2x i TikTok Cerix i Trovo Cerix. Vidimo se, Legince. Elizabeth.